zabija i poigrat, pa je neko u Gljevcu snašu uhvat neko u onoj godini. A neka bude pjesma od mene i od kuma. Dva druga, dva rana, mi smo rodom sa plena. Kako to Began kaže? Dragi moji gosti, dragi moji posjetioci, uvi mile, kada mama za trudima bila lovač tjeneti, tjela ga uništiti. Tako je to prije vrijeme bilo, ali ništa nije postiglo i moje mile se rodi veliko od tene, da uvijete koke. A da vam kažem samo za mom kuma Šimu šta se desilo. To je bilo sa Ive Sušća, nije s mene. Ne, kume, ja moram reći. Moj kum Šimo došao u Zagreb i neka cura ga skontala, veli Šimo, zgodan si, nije moje stala ime. Nema to veze, nema, nije on bio s njom tada, to je bilo u mladu doba. Daš kad nije znao, sad ćeš ti čuć šta je bilo. Kaže njemu cura, Šimo, bil ti išao sa mnom u kafić, kaže bi. Ali ona njega odvede u pizzeriju, nije znao tamo ništa. Nije znao da ima ono jelo pizza. Pa kaže ona njemu, Šimo je zgladan, kaže jesam, bil je ovo nešto, kaže bi. Pa kaže bil je ovo pizza, on nije znao šta to, kaže bili ti guici. Ljudi, ja nisam znao, bilo je tako, šta? Ono, treba reći skraćeno, pizza, ali u mene uvijek sad se pecka ovdje, pa kaže. Pizza na žurcu. I komšija to jednom vidi, ona krala na lovomce pa navreće pa pošla na velkom, pošla i volove do ovdje skoru. Kaže njoj komšija uhvati je, kaže reci jesi mi krala krompir, do sad neću ti ništa. Kaj jesam, e šta sad oćeš, kaže, ili da platiš krompir ili da on nju sredi i to u novoj godini. Kaže ona, ja para nemam, kaže njoj da se ona nagni i on profula i pogodi tam gdje ne treba. Kaže ona njemu, ne tu, kare, vam u ovu, kare, ovaj me krompir jela u njoj. A posle toga odmah znači pjesma, dva druga, dva rana, mi smo rodom sa Terbenskog plena. Lili ona do stotoga vijeka, to je želja prena.
bezobrazim, tako. Kad je ušao kauboj u restoran i upro pištolju prisutne, a baba veli, bila baka, jedna veli baka kauboj, drži dva pištolja i upro gotovo ušice. Kaže, rukovi svi, a baba veli, pa upro tam, znaš. Pitali me mamom što je upro, znaš li. Kaže, rukovi svi, a jedna baba veli, neću baba i ja, rekao sam svi. Kaže, sad ću vas popis sve, a baba opet, ko baba. Nećeš valda i mene, pa rekao sam sve. Kaže, skidajte se, baba opet. Pa neću valda i ja, rekao sam svi upačo jedno. Veli da će sve redom, tamo na onaj način. Kad jedna druga žena veli, pa nećeš valda i tu babu, kaže baba, ću u te rekao je sve. Da vam kažem i ovo. Šta se desilo s ovoga našeg malo perca? Moram da kažem iza njega stvarno. Došao u kući. Znate kako je tu prije, kao sirotinja se živilo, a i danas nema se, eto, vidiš, on da je bogat, on ne bi išao svirat, da je sada bogat, ne bi išao pjevat, i tak dalje. Ali svi mi imamo neke svoje poslove koje moramo obaviti kod kući. Pa Pero je došao, ima sestru kod kuće i sestra njemu veli, Pero, bil ti pomozao kravu, ona je imala temperaturu. Pero ušao, ustao, obukao neke lače malo veće, se vizio špolagom. Kad ustao, pošao kravu, umoz krava ga repom udari, a on se razljuti, odveže ga u špagu i veže krav rep gore za grijev. Dok je vezao rep, lače spanu. A sestra pošla da vidi kako mu to. Kare, brate, šta to hoćeš, kaj sad ne mogu objasniti ništa. Ne, rekao šta je, će otrat tele u drvijem na sajatu. Gdje bude? I Salko, Salko, bolan Salko.
Thank you.
glave. Duša ne bi izgustila, jer ne bi jedna voljna. Ne daj se ne gori, ne daj se ne gori.